Javnim časom džudoa u hali K počela je realizacija projekta Džudo u škole u Pirotu. Na ovom času ćemo demonstrirati tehnike džudo, objasniti roditeljima deci šta je uopšte džudo i dati određene smernice vezano za nastavu. Koncepcija je takva da mi radimo po planu i programu Džudo Saveza Srbije, gde moramo da decu naučimo određene tehnike i na svakih 6 meseci se deci organizuje polaganje za pojaseve, kao što je to u suštini u svim klubovima. Oni će dobijati određena zvanja zavisno od nivoa pokazanih tehnika. U projekat je uključeno 9 škola iz Srbije. Među njima je i osnovna škola Sveti Sava iz Pirota. Ovo je veoma bitno za školu, pošto su nas prepoznali među 9 škola u celoj Srbiji. A pošto je džudo bazičan sport, tiče na sveukupan razvoj ličnosti, uticaće sigurno na smanjenje nasilja u školama. Tako da se nadamo da će, pored promocije džudo sporta od strane Džudo Saveza, i na taj način se doprineti razvoju svestrane ličnosti kod dece. Za časove džudoa prijavilo se 156 učenika od 1. do 4. razreda ove škole. Ja treniram Ashiharu i prijavila sam se na džudo zato što mi se sviđaju bacanje i padovi. Sviđa mi se to što mogu da naučim puno toga, da se odbranim i ne mogu nikog da povredim, ali ponovo treba u životu. Sada nisam trenirala ni jedan sport i na džudo sam se prijavila da vidim kako mogu da se odbranim i da ne mogu da povredim druge. Projekat je produkt saradnje Ministarstva prosvete, Ministarstva omladine i sporta, Džudo Saveza Srbije, a potpisnici protokola o saradnji za realizaciju projekta su i Olimpijski komitet Srbije i Svetska Džudo Federacija. Džudo kao sport je izuzetno značajan za decu zato što pre svega utiče na razvoj kompletnih motoričkih i funkcionalnih sposobnosti. Džudo tehnike su izuzetno složene, da kažem, gde učestvuje kompletno telo, gde dete treba pored pokreta koji izvodi, naravno da uključi i glavu, što mi kažemo, i samim tim je dobitak ogroman. Džudo u školi, odnosno Džudo Savez Srbije je krenuo sa ovom akcijom, gde će, naravno, gde baza treba da bude školskog sporta, kao što je u svim sportovima, a uzeti naravno primjer iz ostalih država gde, evo, Francuska već 20 ili 30 godina unazad ima džudo kao obavezan predmet u školama. Projekat će trajati 2 godine. Časove džudoa u osnovnoj školi Sveti Sava realizuju treneri džudo kluba Pirot.